Poštovanje, dragi gledalci, a pogotovo drage dame, što znam da me redovno pratite, pogotovo ove videe iz psihologije ljubavnih veza. Vidim da se dosta interesujete za video o prevarama, kako saznati da vas muž vara i koji su razlozi zašto muškarci varaju žene. Ovaj video bi bio onda logičan nastavak, sled stvari, tako da sam odlučio da napravim ovaj video koji govori o tome šta da radite u slučaju kada već saznate da vas je muž prevario. Do sad smo imali zašto vas vara, ako vas vara i kako saznati da vas vara. A sada da vidimo šta da radite konkretno, šta da preduzmete kad već saznate očigledno da vas muž vara i da vas je prevario. Tu ima mnogo varijanti i podvarijanti, odmah da vam kažem. Zavisi od situacije, zavisi od osobe, zavisi od toga da li muž zna da vi znate da vas je on prevario ili muž ne zna. Znači 1000 varijanti i podvarijanti. No, krenimo nekim redom pa ćemo se truditi da obradimo što više varijanti i tako da imate mogućnost izbora da vidite koja varijanta vama najviše odgovara. Znači, poenta ovog videa je šta raditi u slučaju kada otkrijete da vas je muž prevario. Prva varijanta je da vam je svejedno. Znači, recimo, takav ste tip osobe i tu ima nekih podvarijanti. Iz više razloga može da vam bude svejedno. Znači, da vas to ne dotiče. Može biti iz raznih razloga. Može biti da vas ne dotiče zato što ste savremenih shvatanja, recimo, i recimo to je najslobodnija varijanta. Dogovorili ste se s mužem, ajde recimo da ste swingeri, i dogovorili ste se s mužem da on ima nekog i vi da imate nekog i čak povremeno da se družite zajedno sa tim nekim parom koji su vaši prijatelji. To, mislim, nemojte se odmah zgražavati na tim, ima ljudi koji to praktikuju, koji uživaju u tome, pogotovo na zapadu gde je otvorenije društvo i oni uopšte nemaju problem sa preljubom. Jedino preljubu smatraju možda ako se muž emotivno involvira sa tom nekom drugom partnerkom, recimo. Onda tu možda nastane problem, ali ako je čist seks u pitanju, mnoge žene s tim nemaju problem. Ali ajde da kažemo da vi niste jedna od tih. Zašto još možda budete nezainteresovani? Recimo, možda ste nešto zdravstveno loše se osjećate zdravstveno i nije vam prioritet to što sad muž ima neku aferu, imate preča posla. Imate probleme na poslu, imate zdravstvene probleme, tako da vam to nije nešto toliko bitno. Treće, zašto može da budete nezainteresovani, takva ste osoba. Ne dotiče vas ništa. Flegmatični ste, gledate sebe, ajde da kažemo da ste možda malo sebični, ali jednostavno vas ne pogađa. Četvrti razlog zašto možda vas ne pogađa, da uopšte ne volite svog muža. To vam nije bitan. I da smatrate da ste mnogo iznad njega i da ga se gnušate. I pustite ga da radi šta hoće. Tu još jedan od razloga koji je povezan sa ovima je taj da ne sviđa vam se muž više, ne uživate s njim u seksu i to vam dođe kao veoma dobar izgovor da ne morate s njim da imate seks, jer on ima nekog i čak može da mu date do znanja da znate za to,
ali vam odgovara da on sa vama nema seks nego s nekim drugim, što kaže da vam se skine s grbače jer vam ne prija. Iz bilo kojih razloga ne prija vam seks s njim. Pogotovo kad su ljudi duže u braku, izliže se to vremenom. Ta strast i ta zaluđenost, to se izliže vremenom i seksualni odnosi se prorede u braku, budu, ne znam, plafon jednom nedeljno, a vrlo često budu, mere se možda jednom, dva put mesečno ili jednom u pola godine čak. Sve zavisi koliko ljudi imaju godina. Da li su u prime time-u seksualnom, to znači u punoj seksualnoj snazi i da imaju jake nagone, ili su možda stariji, već kad su 45-50 godina imaju seks, ali im to nije prioritet. I u tom kontekstu, u seksualnom kontekstu, može ženi čak da odgovara da muž ima nekog i da joj nije stalo uopšte, da je to totalno nebitno. To su varijante, to je prva glavna varijanta kad ženi nije jednostavno stalo. Saznala je, ali indiferentna je prema tome. Druga varijanta je kad joj je stalo i kad je to pogađa. To su te dve osnovne varijante, da je ne pogađa to uopšte i da je pogađa. Sad, verovatno vas mnogo više zanima ova varijanta kad vas pogađa. Pretpostavljam, ajde statistički tako da kažemo, u nekih 70% slučajeva, dobre 2/3 slučajeva će vas pogađati. Pripadat ćete onoj grupi žena koju to pogađa i to vrlo. Sad da vidimo iz kojih razloga vas to pogađa. Prvo, zaljubljeni ste u svog muža, volite ga i želite s njim da budete, a on je našao neku drugu. Time vam je dao do znanja da mu niste dovoljni, da mu niste dovoljno bitni, da niste dovoljno kvalitetni, da ga seksualno više ne privlačite, da mu treba nešto, neko novo uzbuđenje. I to vas strašno pogađa. I to možda vas pogodi iz dva razloga. Jedan razlog je zato što više nemate mogućnost da budete sa svojim mužem i on neće da bude s vama, posvetio se toj švalerki recimo. A vi želite i dalje da budete s njim prisni, a on neće. I tu ste oštećeni, tu ste na gubitku, zbog toga patite. A druga stvar je da vam je povređena sujeta, što je mnogo češći slučaj. U 2/3 slučajeva se to dešava, da vam je povređena sujeta. Nije vam toliko bitno to što možda nećete imati seks sa mužem, nego što on poklanja pažnju drugoj i što je vama dao do znanja da mu više niste interesantni, da niste seksualno privlačni njemu i to vaš ego pogađa strahovito. I zbog toga vi patite. Još jedna podvarijanta zašto bi vas to pogađalo što je muž našao nekog i ima aferu, je materijalne prirode, finansijske. Ako muž ima samo seks sa tom nekom drugom ženom, ali ne ulaže ništa u nju, eto samo malo vremena i to je to. Ne ulaže materijalne stvari sad, da je vodi na neka skupa putovanja, da joj kupuje skupe poklone, da joj plaća, ne znam, stan, garderobu i sve to što ide. U tom slučaju vi se osjećate oštećeno. Vi ste gradili s njim neku zajednicu, a on sad iz te zajednice, što kaže ono, još pogotovo ako imate decu ili malu decu, znate kako se to kaže, deci uzima od usta, pa daje drugom. Znači, direktno iz vašeg kućnog budžeta, što je namenjeno za vašu porodicu, sredstva, on uzima i troši na nekog drugog. I to vas strahovito pogađa. To je, da kažemo, ono, kap koja je prelila čašu, mada to možda bude i glavni razlog. Jer neke žene
koje su, da kažemo, u tom materijalnom smislu da to gledaju, to im je najbitnija stavka. Da muž troši pare koje su namenjene porodici, troši na nekog drugog, a ne na vas ili pogotovo ako imate decu, ako ne troši na decu, to je onda, to vi vidite kao katastrofu. To su sve neki razlozi zašto vi možete da patite zbog te njegove preljube. Mogu da budu pojedinačni, svaki pojedinačni, a mogu da budu i kombinovani. Najčešće su kombinovani razlozi. I pogođena vam je sujeta, to je sigurno, to je, mislim, retko da kome nije pogođena sujeta. Čak i onim ženama koje su fleksibilne i koje imaju drugog, uporedo što muž ima švalerku, žena ima švalera, pa je opet pogođena sujeta. Osim ako nisu stvarno postigli neki dogovor, da su stvarno na tom nivou, da slobodno menjaju partnere, da imaju slobodnu vezu, da kažem da su svingeri i da su u tom fazonu, to onda nešto drugo. Njihov mozak drugačije radi i to im apsolutno ne smeta. Ali ipak u dubini duše nije prijatno kad vi vidite da neko, vaš partner koji treba da se posveti vama, da se posveti nekom drugom. A da ne govorimo, mislim, to je mali procenat tih žena koje tako razmišljaju. Ogroman procenat, znači 80-90%, da kažem, normalnih žena koje uobičajeno razmišljaju, će se sekirati oko toga. Čak i one koje zbog, recimo, nekih zdravstvenih problema ili zbog godina ili zbog zasićenosti sa svojim brakom neće nešto patiti mnogo zbog toga što muž ima drugu, neće u tom fizičkom smislu patiti mnogo, ali opet sujeta će im biti na neki način povređena. Evo, videli smo, tu je sijaset varijanti i podvarijanti situacija u kojima možete da se nađete kad saznate da vas je muž prevario. Sve zavisi kako ćete reagovati, znači zavisi od toga kakva ste ličnost. Možda spadate u kategoriju da vam nije bitno, onda možete da reagujete na način, ako vi svakako niste imali nameru da budete bliski sa svojim mužem. Ovo vam dođe onda kao šlagvort, kao dobar izgovor, da se napravite, da vam je stalo i da patite, a u stvari iznutra ne patite, i onda na taj način od muža možete da iskamčite nešto, neke benefite, ustupke, da ga napravite krivim, da kažete da patite, onda će on imati grižu savesti i onda će zbog griže savesti pokušati da iskompenzira to što vas je varao, pa ćete dobiti neku korist od toga. A u suštini vam, u principu vam i nije stalo što vas je prevario. Gora varijanta je ako se vi stvarno patite iznutra. Ako stvarno volite muža i ako vas je to slomilo. A verujem da većina vas gleda baš upravo ovaj video upravo iz tog razloga, zato što stvarno patite. Tu je problematika. Šta tu konkretno da uradite? Ako i dalje volite muža i ne možete bez njega, tu ima više varijanti šta možete da uradite. Verovatno vas je on prevario, to sam govorio u onom videu, zašto vas je on prevario, verovatno ima nekog razloga, ja ne kažem da ste vi krivi, ali vaša pojava, ponašanje ga je ponukalo da traži sa strane, tu nije s vama nešto bio zadovoljan. To opet ne znači da ste vi krivi, vi ste takva osoba, ali njemu možda takva osoba više ne odgovara. Šta vi tu možda uradite? Ako želite da ga zadržite i da bude sve kako i bilo, a velika većina u početku to i želi, onda treba da promenite okolnosti u kojima se ta prevara, koja je dovela, te okolnosti koja je dovela do te prevare, u kojima se ta prevara odigrala. Ne može da bude sve isto kao što je do sad bilo i da vi mislite da se muž više neće švalerati. Vi nešto morate tu da promenite.
svoj odnos prema mužu, svoj izgled, svoj pristup celoj situaciji. To je u slučaju da želite da zadržite muža. Znači morate napraviti neku aktivnost da promenite situaciju iz koje je nastala preljuba. Druga stvar, ako vam je povređena samo sujeta i pokušavate da se pomirite s mužem, možda bi on i pristao da nema više tu aferu, ali vi niste spremni da mu oprostite. I sad tu je možda i najgora situacija. Vi i bi da ostane onako kako je bilo, kako je bilo pre, da imate harmoničan brak, vi bi da se vrati na staro kako je pre bilo kad ste bili sretni, ali sad nije problem samo muž koji hoće da ostavi i ostavio je recimo švalerku i da se posveti vama, ali vi ne možete da prevaziđete to što vas je on prevario. To vas grize, znači vaš ego je povređen i vi ne možete tu protiv sebe. Tu je sad problematika. To je sad neka druga situacija. Tu morate da radite na sebi. Da radite na sebi ili da prevaziđete tu situaciju, taj duševni bol koji vam je nanet, da smatrate to kao frustraciju i da odete kod psihoterapeuta ili da gledate slične videe, pa na neki način da prevaziđete taj bol, duševni bol koji osjećate, da bi ostali sa mužem, znači da radite opet na sebi, opet nešto morate da promenite u sebi ili u okolnostima, da bi mogli da prihvatite to što je muž uradio, tu prevaru i da pređete preko nje. Ne morate zaboraviti, ali možete da mu oprostite. Ako mu oprostite, onda nastavljate dalje s njim. Druga solucija je da napustite muža, ali tu vam je problem, zato što imate konflikt u svojoj glavi. Vi bi i da bude kako je bilo pre kad ste bili sretni, a opet bi i da kaznite muža, jer vaš ego to ne može da prihvati. Druga solucija je da ga ostavite. Sad to do vas zavisi šta je jače. Želja da ostanete i da bude kako je bilo pre ili taj vaš povređeni ego koji ne može to da prevaziđe. Ima žena i ljudi koji nikad ne mogu da oproste prevaru i ako ostanu u braku, onda će da budu još gore. I onda će da kinje tog koji je prevario, onda će da ga kinje godinama i posle 20-30 godina će da mu džangriza i kad mu najlepše u nekom momentu, kad su malte ne zaboravili to sve, to će da ispliva u svest ženi i recimo za vreme ručka nedeljnog ona će da mu to spočita i da mu pokvari ručak. Ne kažem ja sad da je on u pravu, ali kad prođe vreme, kao vreme leči sve, ne leči. Žena će se sećati i sve sitnice koje je zapazila onda u momentu kad se muž švalerao su joj se urezala u mozak i asocirat će svaka ta sitnica, možda bude bilo šta, neki miris, boja, oblik, neki bilo šta može da je asocira na taj period i kad vam je najlepše, to će vam doći u glavu i napravit ćete scenu mužu. I taj brak će onda biti brak iz pakla. Sa strane gledano, ja potpuno vas razumem ako ste u kontradiktornoj, konfliktnoj situaciji, to je najgore. Ako imate konflikt u glavi, ne možete da se odlučite šta da uradite, to vam je najgore, jer onda trošite energiju. To je kao da hoćete da idete i levo i desno, ili hoćete da prođete kroz zid i gurate taj zid, a ne možete da prođete. Znači morate da donesete odluku, to je bitno. Tu jedino mogu da savjetujem da se nekako izmaknete iz cele situacije. Možda da odete kod vaših roditelja ili negde, da razmislite o svemu. Da sa strane sagledate stvari. Dok ste vi tu s mužem u kući,
sve vas asocira na tu preljubu, ne možete vi hladne glave doneti odluku. Treba da se distancirate, da odete negde, da ohladite glavu, da razmislite i da donesete odluku hladne glave. Šta vam se više isplati? Da ostanete s mužem, onda nemojte, ako rešite da ostanete s mužem, nemojte onda da trujete sebe više tim mislima o njegovoj preljubi i da maltretirate njega i sebe. Onda, ako rešite da ostanete, oprostite, prevaziđite to i nastavite dalje. Naravno, ako sad on to ponovi i sve, onda vam ne ostaje ništa drugo nego da ga ostavite. A ako pak rešite da ga ostavite, pomirite se s njim, ne s njim, nego sa tim, da on više nije za vas, da nije dobar za vas, da vas to uništava. I taj element je jači nego želja da ostanete s njim. I na taj način donosite odluku. To vam je kao na tasove stavite nešto, pa šta će da pretegne? Čista računica. Znači, gledate ono šta vam se najviše isplati. Znam ja da to nije tako lako gledati kao neku čistu matematiku ili ekonomiju, ali nema vam druge. Morate tu uključiti mozak. Jer vaše emocije su povređene i ne možete vi donositi odluke, racionalne odluke emocijama. Morate uključiti mozak i isključiti emocije. Znači, mozak treba da preuzme komandu nad celom situacijom i racionalnu odluku koja je najbolja po vas treba da donesete. Ali kažem, to sve zavisi od situacije, zavisi od materijalne situacije naravno. Ako vi imate mogućnost da odete negdje i želite da odete, a imate materijalne mogućnosti finansijske, onda je to mnogo lakše ostvariti. Međutim, problem je ako vi nemate finansijske mogućnosti, a želite da ostavite muža, a nemate gde da odete, nemate posao, on vas izdržavao, tu je problematika. I u tom problemu su mnoge žene, pogotovo ako su vezane decom, imaju 1, 2, 3 dece s tim mužem, žive kao porodica, recimo roditelji su joj pomrli, nema roditeljske kuće više gde da ode, upućena živi tu već s mužem recimo 20-30 godina i sad pod stare dane da kažemo gde će ona da ode, a želela bi da ode, ne može više muža da istrpi, ne samo što je prevario, nego ne može u svakodnevnim aktivnostima, ne može više da ga podnese. A rado bi otišla negde, a nema gde. To je već problem finansijske prirode. Zato treba raditi na tome da do toga ne dođe. Najbolje da radite, ovako generalni zaključak, najbolje da radite na sebi još od mladosti. Da dovedete sebe, radom na sebi, u najbolju moguću poziciju po vas i da uvek imate mogućnost izbora. Da ne zavisite ni od koga. Da zavisite samo od samih sebe, a ne da zavisite od muža, od njegove dobre volje, pogotovo finansijski. Finansijska sloboda, ekonomska sloboda, to vam daje slobodu i na ličnom planu. Ako ste finansijski nezavisni, zarađujete, možete sami da živite, da možete biti samostalni, onda vam niko neće biti oslonac i nećete dovesti sebe u takvu situaciju da zavisite od drugog i da drhtite kad on izađe uveče da li će on da vas prevari ili ne. Ako ste u situaciji da zavisite od njega, onda vidite šta vam se više isplati. Da izađete negde na ulicu, a gde, ako nemate gde, ili postoji tehnika i metoda da to nekako, vi ste svesni da on vas prevario, ali da to relativizujete, da apologetišete, da opravdate postojeće stanje, da ne bi doživeli veću frustraciju. Jer nemoguće je živeti sa frustracijom koja stalno traje i tinja. To vas truje, uzima vam energiju i možda dobijete psihosomatske bolesti, možda dobijete rak recimo od nerviranja. Zbog toga treba ono što ne možete da promenite, što nije u vašoj moći,
treba biti mudar i staviti to na neko mesto, u neku fioku, tamo figurativno rečeno u glavi, gde neće da bode oči, da to nekako zabašurite i da se posvetite onim stvarima koji vam donose dobrobit u porodici. Znači, imate koristi od muža, donosi vam pare, živite, što kaže, jedete njegov hleb, tu su vam i deca, da ne pravite cirkus. Ne kažem da vi to treba da prihvatite, ali ako nemate izbora, najgora vam je varijanta da ostanete s mužem, a da ne možete da prevaziđete to što vas je prevario i da mu stalno džangrizate, napravit ćete pakao od života. I sebi, i deci, i njemu. Jedino rešenje je rad na sebi, samo rad na sebi. Da se usavršite, da budete što bolja osoba, čak možete i filozofski to da prihvatite. Da proglasite to da je to nebitno. To on što radi, možda kažete, to je njegova sramota. Pa nek radi. A vi gledate decu, gledate sebe i postoji neka treća varijanta, što isto neke žene, mnoge žene praktikuju, da mu se osvetite. Recimo da on zna ili da on ne zna. I to su podvarijante. Jel vidite koliko je to komplikovano? Svega i svačega tu ima. Možda mu se osvetite da utešite svoju sujetu, povređeni ego, da izlečite, odete, nađete nekog i samo vi to znate, a muž ne zna. I vi ste mu se osvetili. A ako vam to nije dovoljno, možete da mu se osvetite na taj način da on sazna, pa da uživate u njegovoj patnji. Jer ako se on ne pati, ako on ne zna, ako se ne nervira oko toga, možda vam osveta neće biti dovoljno slatka. Bilo je žena, znači, koje su bile, znam neke slučajeve, bile su odane, verne mužu, sve je bilo super, zabavljali su se još od mladosti, uzeli se i dobili decu i sve, i muž, eto, tako, zbog trenutka slabosti, možda je bio pripit ili neću da opravdavam, mislim, eto, desilo se, i to jednom ili dva put, je prevario ženu, ona nije mogla to da podnese i molio je on nju, klečao na kolenima, neće više nikad, i možda stvarno čovek više ne bi nikad. Međutim, toliko je ona bila povređena, toliko je to bilo jako u njoj, nije mogla to da prevaziđe. Sujeta, znači ego je bio povređen. I šta je uradila? Onda je našla nekog prvog iole koji je bio pristupačan, kojeg je ovako znala iz viđenja, a koji je mogu da prođe kod nje, ona dosta dobro izgledala i muž je njen dosta dobro izgledao. I našla je nekog i ne da bi bila s njim ili se sviđa ili nešto, nego samo da se osveti mužu, i to kako. Rekla mu je da hoće da bude s njim, ali da se slikaju i da snime, da ima ona dokaz da je prevarila muža. I slikali su se i onda je ona odnela sa smeškom, odnela je mužu slike i rekla: izvoli, ti si mene prevario, evo sad da ja tebi pokažem, ja sam tebe. I dala mu je te slike, on se prenerazio i onda ga je ostavila. Znači nije imala nameru da ostane s njim, nego bila s njim samo dok mu se nije osvetila i to mu je servirala lepo na tacni te slike, da vidi njegovu zabezeknutu reakciju. Zadovoljila je svoj ego, svoju sujetu i onda ga je ostavila. I oni su prilično dobro živeli, bili su imućni, mislim muž je bio imućan i ona je imala sve benefite i to, ali ona sve ostavila. Jel možete zamisliti? Vozila je dobar auto, super se živeli sve, jednostavno sve je ostavila zbog svog ega. Ego nije mogo to da ju podnese, što je nju muž ponizio, prevario, mu se osvetila, mu je pokazala se osvetila i ostavila ga je, i posle toga ona nije imala finansijskih sredstava i
otišla je u život da se snalazi, da se pati, ali joj savest bila čista. Znači, odlučila je, opredelila se za teži deo, za teži put, da kažemo, za teži put, da se sama snalazi kroz život, da se zlopati, nije htela da pređe preko toga. Eto, znači ima razno raznih primjera, a ima opet žena koje ne bi ni pokazale da znaju da je muž prevario, zarad komfora koji muž obezbeđuje. Ima i to. E sad vi vidite u kojoj ste vi grupi žena i šta vama odgovara. Ali to je dinamička kategorija i to se menja. U jednom trenutku možda mislite da ostaću s mužem, mogu to da prevaziđem, a u sledećem trenutku za 2, 3, 5 dana desi se neka okolnost, scena neka i vi promenite mišljenje. Nahrupi vam ono iz podsvesti i onda se patite. Najgore vam je da se dugo patite. To vam je najgore. Morate doneti odluku. Znači samo rad na sebi, donesete odluku i onda se držite toga. Eto, možda je bio malo duži video, nadam se da vam je bio od koristi, jer znam, dobijam dosta ovakvih pitanja šta raditi u ovom slučaju, šta raditi u onom slučaju, ne može da se generališe, slučajevi su različiti, ali iz ovog videa možete izvući dosta pouka, nadam se. Ako vam video bio od koristi, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom novom videu. Prijatno!